Danes vas vodim v fabriku Ligavača. Jeste li spremni? Da! A ovo je moja asistentkinja. Ona će mi pomoći. Da vidimo šta se nalazi ovde. Izvali. Uputstvo. Ovo. Jedna. Druga. Još jedna ovakva. Ova tubica. Ovo. Ovo. Još jedna tubica. Ova tubica. Ova tubica. Ova tubica. Ova tubica. Ova. Ova spatulica. Još jedna tubica. Naočare. Rukavice. Ovo je plastiko naočara. I sada ovde su sastojci. Idemo ovo. Polako prašnjavo. Pa ovo. Pa ovo. Ovo narandžasto. I sada mislim da ovo se probušilo negdje, tako da ćemo polako. Pazi da ti ne ispadne. A ovo ćemo tu, lagano. I ova kesa čista. Ok. Ovo je sve što imamo. Da vidimo uputstva. Pošto je ova fabrika ligavaca, mi ćemo da napravimo jedan danas ligavac. Ali tu ima više vrsta ligavaca, pa tako da ćemo da vidimo. Ovo je pastorova pripeta. Vidi, ti ovako izguraš vazduh i ta voda uvuče vodu i tako možemo da prebacimo iz jedne u drugu. Ali tu ide kap po kap. A možete i vi ovako sve odjednom, a možete i kap po kap. Evo. Mogu ja da probam? Naravno, izvoli. Stisniš. Sada pustiš, sad prebaciš. Pritisni slobodno. Eto, uradili smo prvi zadatak. Idemo na drugi. Ovo je špatula. Pomoću nje možemo da merimo. Ovako, sad ću da uzmem do prve linije. Evo, vidite, prestam tu. A sad ću do druge. Probaj ti, pošto nećemo odmah da počnemo ovako, mi ćemo prvo da vežbamo, da, pošto možemo da još ne bi znali, pa možda previše, premalo, zato vežbamo sa soli, da bi bili sigurni. Ajde probaj, ajde do prve. Uzmi još malo više. Eto, prespi tu. Sad čekaj, evo da ti pokupim. Odavde sad uzmi. Sada dve? Da. Dobro. Prespi. Eto. Ajde još malo da vežbamo. Sada već počinjemo da mućkamo. Potrebna su nam naočare. Da bi nas zaštitila od, na primjer, ako nešto pufne ispred nas pa nam uleti u oči, može sve svašta da se desi. Pa tako da stavit ćemo naočare. Ok, sada ćemo da počnemo da pravimo natrijum alginata. Za to su nam potrebni voda, bočica, spatula i natrijum alginat. Makaze. Da sipam u bočicu 5 ovih spatulica, a napravili smo i fišek od papira, da bi mi bilo lakše. 1. Idemo. 2.
Tad ir nākamam vārdam. Tas tā. Tad atvarīm. I pramočka. Asistentu, tvoj red. Ok, sledeći eksperiment pravimo rastvor kalcijuma klorida. Treba će nam voda, 30 ml vode. Idemo, dosta. Idemo. Sad idemo još 30. Treba će nam još vode, možda da što sipaš? Tako. Hvala ti. Idemo ovako sad. Dosta. Ukupno sada ima 60 ml vode. Dobro, da idemo dalje. Ok, sad uzmemo špatulicu. Prvo ćemo jednom da sipamo do prve, a zatim do druge. Idemo. Evo. I sada do druge. Ok. E sada da zatvorimo. I trebamo da mučkamo 1 minut. Rastvorilo. Evo još malo. Ok. Evo rastvorilo se. Sad ćemo da napišemo kalcijum, rastvor kalcijum klorida. I konačno, stigli smo do probinog lepljavog gela. Hajde da ga napravimo. Treba nam čašica. Gde nam je čašica? Evo, ova čašica. Drvena spatula. Evo, drvena spatula. I rastvor oba dva. E, papetova piceta. Opak. E, činija. Evo je. I menzura. Evo. Možemo da počnemo. Dobro, da vidimo. Sipaj 20 ml rastvora natrijum arginata u menzuru. 20 natrijum arginata. Ok. Sada trebam da sipam 20 ml. Hajde. Vremeno, pošto nam je ovo jako gusto, mi smo rešili da napravimo polovinu od toga, tako da jednu i pol smo uzeli. Eto. Sada trebamo da sipamo ovo tu. I ovo tu. To treba tu. Pošto sa što pičem na ne ide, uzet ćemo ovo i sada. I sada mešamo. Hoćeš ti malo da mešaš? Može. Izvolim. I sada ćemo da vidimo kada sve to pomešamo, šta će se vidjeti. Desiti. Polako, nežnim pokretima. Da skinemo odavde. I ligavo je.
I to je naš slajm. Zdravo! Zdravo! Mogu da ga pipnem? Naravno. Kako je ligav. Ako vam se svidio naš video, subscribeujte se na naš kanal. Ukoliko želite da se upišete u naš spomenar, posetite naš website. A svakog ponedeljka imamo novi blog za vas. Vaša Barbijana.